ti si najmlađi, čini mi si po godinama i po radu. Jes. Pa ovo mi je sad treća sezona. Treća sezona, ili bravo. Možda i četvrta već. Završio si fakultet. Jesam, DIF. Da. Se odlučuješ polako da budeš trener ili čekaš posao u školu? Pa... Sve zavisi. Iskren da budem, sve zavisi. Što se tiče trenerskog posla, završio sam u EFIN-u cijeli licencu. Čekam da bude licenca za B, pa ću da se prijavim. E, to sam teo te pitam, hoćeš da napreduješ? Da, nastavit ću sigurno. Bravo. To mi je plan. Ti si igrao, činuje se mali futbol, šta biš? Da, ja sam bio u ekipi KMF Pirot kod trenera Milana Tošića. Da, sam se zajedno. Bio sam nešto kratko u Nišu dok sam studirao i tako. Posle može se reći da mi više privuku ove trenerske. Reci mi, hoće li ova deca treniraju? Ima li talenata? Vole li da dolaze? Ima. Dolaze za moju generaciju 2011-2012. Imam 20-ak trenutno. Bravo. Trenutno imam 20-ak igrača koje polako pripremamo za narednu selekciju, a to su petlići. Da. Dobro, oni na zapadu uopšte nije bitno da li su pobedili, izgubili, djeca ne treba tome opterećivati. Naravno, bitno je da dođu, da se igraju, da uživaju u futbalu. Tako. Ne treba opterećivati. Da se druže, socijalizuju. Ti si profesor, mi ćemo skoro krenuti upravo taj serijal. Pirot ima sportske objekte, a malo ima deca u sportu. I ne bi se složio da ima pa, deca. Mi smo već ispitivali, svuda je ovo sad Radnički je okej, okay, ali plašim se kad počne prvenstvo, obično ranih godina bilo manje i u drugim klubovima ima manje nego što je bilo. Pa za druge klubove baš ne mogu da kažem, ali za Radnički to mnogo vidim kako se kakav je odjeziv po svim selekcijama, tako da mislim da je klub na dobrom putu što se tiče mlađih kategorija.